koju ste napisali C. Dobro. Koju biste sada dali Anastasiji s obzirom da ste videli da njene karijere krenulo onako baš uzlazno? 39:2. Mislim da mi tako, zbog čega, da. Zato što mi to zvuči onako isto futuristički negde. Zbog toga, mislim, zbog žanra muzičkog, samo zbog toga. Koliko vas podsjeća ona na cecu? Pa mogu ti reći da me ne podsjeća. Ni u kom pogledu. Ali stvarno me ne podsjeća. Jedino što je beskrajno nadarana kao pevačica. Jedino u tome. Inače, mislim da ima, da je drugačija. I da će tek biti drugačija. Jel kod vas ceca nekad ima sugestije kad menja, kad radite tekstove, da li... Uglavnom ne. Uglavnom ne, ne. Jedina njena pesma koja radit će potpisan je autogram, da li je dobacio još neki stih? Jeste sigurno, ali ja sad ne mogu da se setim. Ali se mnogo mesta. A nije hteo da se potpiše? Znam. Ja se sećam kad smo radili za čolu, čekaj ono, 100 puta, 100 puta, i ovo i on mi isto, radili smo zajedno. I čola kaže, ajde da te potpišem, ne, taman posla. Kada od Cokoja ja dobijem, tam nemam pojma, 2000 evra za tu pesmu, kaže, gde mi je pamet bila, rekao, daću ti ja, ćuti.